jeste tu jedna lutka Barbika, tako se prozvala ovde na ovom Twitteru Barbika, kaže, neka žena leži, kaže, 7 dana u zatvoru što je istukla dete. Joj, o šta će da naprave od te dece, monstrume par excellence, majke mi mile. Ali ima i majke da umreš. Ja uvek tako kad zateknem na ulici da ne bi došlo do zatvora, razumeš, i do kazne, ja se razderem na nju, kažem, nemoj bre da biješ to dete, ženo. Ona kaže, gospođa, šta se vi mešate? Kažem, pa mešam se, biješ dete predamnom. Si, mešam se, znači videla sam, dete kuka predamnom. Znaš, i znaš šta, najčešće, joj Bože, ima i tih majki da umreš, kakve su čoveče, to me mnogo sekira. Znaš, nekako se ja isvađa s njom, hoću da se mešam, pošto se to dešava tu predamnom. I da vidiš, stišala se ona malo, kao ajde nađavala, izašla sam tu u tom sukobu, kao tom verbalom, kao pobednik, razumeš? Međutim, to jedno dete, kad su se udaljavale, znaš, tako mi je bilo posle teško. To jedno dete kaže, joj Bože, gleda je onako gore glavicu digle, kaže, mama, jel nećeš sad da me ljuti, jel nećeš sad ti da se ljutiš zato što je ova teta to rekla, da se ljutiš na mene. Znači, dete, to dete je već toliko inteligentno da zna da će najebati ono ako ga neko uzme u zaštitu. Ne zna čovek šta da radi. Dobro, ja se uvek umešam bez obzira i kad je dete u pitanju i kad je nešto drugo u pitanju. Što se dešava tu na moje oči, neka nepravda. Ja se umešam. Nikad nemam plan B. Nikad. Pa šta bude, znaš, to mi je... Tako ja nastupam. Koga jebe? Jedan je život.